Poštovane kolege, dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Žrebčeva Krv. Danas najavljujemo utakmicu 33. kola Mozartbet Super Lige Srbije. Fudbalski klub Spartak dočekaće fudbalski klub Željezničar na gradskom stadionu u Subotici 1. maja u 18:30. Kako našim igračima podrška uvek znači, pozivamo navijača da se pojave u što većem broju i na samom početku bih naglasila da je ulaz na ovu utakmicu besplatan. Pored mene nalazi se šef stručnog štaba Spartaka, Miloš Kruščić, kao i golman Aleksandar Vulić. Reč bih prvo prepustila šefu. Kao što život fudbalera i nas u klubu nalaže, to jest takav je da se utakmice brzo smenjuju jedna za drugom, dolaze, nema puno vremena za razmišljanje šta je bilo pre toga, uvek je fokus na prvu sledeću utakmicu, tako i ova naša. Šta da kažemo, Željezničar je u situaciji takvoj kakvo jeste, promenili su trenera, došao je trener nov, tako da je to jedan pokazatelj meni da se oni ne predaju, šta više, očigledno da će se boriti do poslednjeg trenutka, do poslednjeg god postoji ta šansa, što je i fudbalski, što je i normalno, i to meni i nama svima dovoljno govori da će oni doći ovde sa jednom izrazitom motivacijom, sa željom da uzmu bodove. Naravno, i mi se spremamo tako, ništa manje, bez obzira na te njihove okolnosti. Trudimo se da ispravimo neke greške iz poslednje utakmice koje su bile, da neke dobre stvari zadržimo i naravno fokusirani smo da sutra pokažemo jednu dobru utakmicu i da probamo da pobedimo utakmicu. Što se tiče igračkog kadra, uglavnom su svi spremni. Imamo još jedan trening pred utakmicu, tako da na osnovu toga ćemo onda vidjeti šta i kako stoje stvari. U principu, trener je rekao 90% stvari. Dočekujemo ekipu Željezničara, ekipu koja je jako motivisana sigurno u ovom meču, jer oni bukvalno nemaju izbora, njima jedini cilj je pobeda ovde u Subotici. Mi smo se pripremali na ove nedelje jako dobro, dobro smo trenirali. Trener je uveo neke nove zahteve u igri koje ćemo se potruditi da na jednom visokom nivou odradimo. Ekipa je u jednoj lepoj atmosferi, sigurno da očekujemo spremni ovu utakmicu i sa velikom željom da ostvarimo 3 boda.